Futbaleri Spartak Zlatibor vode sutra na gradskom stadionu od 14:00, gosti će ekipu Slobode Point. Užičani su ostali veliki dužnici subotičkim futbalerima, jer su u prvom kolu na domaćem terenu rezultatom 2:0 savladali futbalere Spartak Zlatibor vode. Sloboda nezgodan rival, uvek s njima imamo problema, tako reći. Izgubili smo prvo kolo na početku sezone 2:0 u Užicu. Sigurno da hoćemo da im se revanširamo. Od prvog minuta ćemo krenuti maksimalno angažovano i maksimalno agresivno. Čini mi se da smo za nijansu, što se kaže, zreli i mislim da bi to trebalo da bude kako treba, jer ako ne bi, ne daj Bože da krene nizbrdo kao prošle sezone, kao na početku prošle sezone, ne bi valjalo, ali čini mi se da će to sve biti kako treba i da ćemo da jednostavno da od prvog kola napravimo ono što smo planirali cijele ove pripreme. Trener subotičkog superligaša Petar Kurčubić nada se da će uz podršku publike njegovi igrači dati sve od sebe i obradovati domaće navijače još jednom važnom i vrednom pobedom. Na raspolaganju prvom šefu struke bit će svi futbaleri osim Nikole Popare, koji će zbog povrede u meču protiv Kapošvara odsustvovati mesec dana. Očekujemo da budu vrlo ambiciozni i oni angažovani, jer prvo kolo svako važno da što bolje startuje. Ali mi se nadamo da možemo nastaviti neki niz od jesenas, da možemo da zabeležimo pobedu i ona bi nam ovog momenta bila mnogo važnija od dobre igre, jer bi bila jedan sjajan posticaj za prolećni deo sezona. Odlukom klubskog menadžmenta ulaz na istočnu tribinu bit će besplatan, a cena za zapadnu tribinu spuštena sa 250 na 150 dinara. Žene i deca do 14 godine imaju besplatan ulaz za sve tribine i na svim utakmicama. Utakmice između fudbalera Spartak Zlatibor vode i Slobode Point počinje sutra u 14